motikom. Dobro, motikom. Znači malo istuckaš tu dede, napravi se leja, povučeš motikom pravu liniju i tu ubaciš. Ja uzmem onaj kurac tamo što se ovce hrane, poje vodom, uzmem, umiva se odatle napolju. A vi uzmate ono što se kuva jelo, da ide to vece, da perete pičke, da se plačete. Ja nikad nisam. A ne, nisam ja, moja mama je to radila. Čo mi nikad nisam uzela to za jelo u WC da nosim u životu. Jesam uzeo ja. A ne, ja ti kažem. Jesi vidjela ikad ti to tamo unutra u WC-u? Ne. Nisi nikad vidjela to toalet. Juče je bila tamo na šepa plava. Naravno, znam. Ima posla. Ja sam juče vidio tamo. Vidio sam 100 puta tamo šepa. Da spičkamo ovo, bre. Ne drami sad oko tih palačinki. Ma jebeš palačinke, koliko misli na palačinke, zabole me. Nego, znaš šta radi on? Svako jutro bab, dve kašike umuti u šolju i jede s plazmom, brate. Pa ja mogu sam da uzem kantić, da stavim pod krevet i da se mažem ovdje krajem. I on nije normalan, brate. To meni nije jasno. Za 5 dana neće ni da bude krem. Aj, Veki, samo da mi to... Opet će dušta.